Ko je krivac za Katar? Za Katar navodnicama, pa glavni krivac je Marijan Živković, sa kojim sam ja radio u Radničkom tri puta, i Darko Novi, sa kojim sam se upoznao još dok igrao za Obilić. I kada je Darko Novi dobio poziv za Katar 2018. u oktobru mesecu, on je odmah hteo da dovede stručni štab, ali nije mogao. Marijan je otišao februara, a ja sam otišao u leto 1. jula 2019. Jer trebao je jedan kondicioni trener i Marijan je odmah rekao, evo ti profa, ne treba niko drugi. Tako da je krenulo to prijateljstvo tad i mi smo lepo sarađivali, mada tad u tom šamalu u prvom klubu nije bila neka atmosfera, tu su bile neke dve struje u klubu, tako da smo tu bili samo 6 meseci. I onda sam ja trebao da pređem u ovaj moj bivši klub Mesajmir, ali je tu krenula, dok se završila ona administracija, krenula je već korona i onda sam se vratio u Pirot, ali sam ostao u kontaktima sa tim ljudima i onda sam posle onog prvog talasa korone otišao za Katar u taj riječki stav. Dragan Tadić je bio trener, koji je čovjek iz Rijeke, bio je kapitan Rijeke, sad je prošle godine bio i trener u Rijeci. Tako da, eto, to poverenje koje sam ja imao kod trenera i koji mnogi treneri kad su otišli iz Radničkog, zvali su me kasnije da im napišem neke pripreme, da me pitaju za savet, tako da, eto, to je to poverenje. Ti si u nekoliko navrata išao i vraćao se ovde. Kad se vratiš ovde, to je bilo značajno i za košarku i za Radnički. Da. Međutim, ono što se tebi događalo kao važno u životu, ja mislim da je taj rad tamo, jer tamo ne može svako. Pa ne, oni možda nemaju to neko znanje i poimanje fudbala kao što je u Evropi, ali čekaju rezultat, imaju novca i zadnjih godina, ono, zadnjih 10 godina kako su dobili organizaciju svetskog prvenstva, oni su ulagali u kadar i dovodili su stručnjake sa strane. Tamo je i onaj Di Salvo, čuveni kondicioni trener Reala i Manchester Uniteda, koji je tamo u Aspire-u glavni, koji im organizuje ceo način rada. To je Aspire Akademija, gde se skupljaju ti najbolji talenti u futbolu i u svim ostalim sportovima, i ova sadašnja njihova reprezentacija koja je bila prvak Azije i juniorski prvak Azije, koja je sad igrala na svetskom prvenstvu, to je taj skup tih igrača koji su izašli iz Aspire-a. Od prošle godine su doveli Portugalce u njihovoj federaciji, koji organizuju sad maltene rad svih klubova da bi poboljšali način. Jeste, razvija se fudbal i u Aziji i u Africi sad. Da. Tako da, vidiš, oni su se prvo krenuli trenerima. I njima prosto dali zadatak i da prave selekciju i tako da trebalo je snaći se. Tako, i snaći se. Ja sam isto za ove zadnje 3 godine promenio 7 trenera. A ti ostao? Ja ostao. Nije lako, pa jedan bio Tunižanin, jedan bio Manac, jedan bio iz Iraka, jedan bio domaći, jedan iz Rijeke, na primjer, i trebaš se svakom prilagoditi, svako ima neku svoju filozofiju. Ali to je ono što ja imam svoje znanje i ja se nisam plašio toga da ja njima kažem istinu. Ja njima kažem, ljudi, takav i takav nam trening treba sutra, prek sutra, pred utakmicu, ovako. Ja vam kažem otvoreno, jer to je naš posao. Tako je, treba štititi svoje znanje. Ja neću da vam kažem ono što će biti negativno po ekipu. Ja volim da moja ekipa dobro igra, da pobedi, da dobro momci trče, da ih ne hvataju grčevi, da nemaju povrede. I iz tog razloga ja sam vaš prijatelj. I to sam uvek svima rekao kad su se menjali treneri. I zato sam, eto, ovih 3 godine opstao, što je, nekada kažemo, i retkost. To je sad, osim ove radne filozofije, životna filozofija, vi radite svoje, ne brinite, ja ću raditi svoje. Jel ima tih relacija, tog poštovanja? Kod nas ima dosta surevnjivosti. Pa ovde ima, jer to je ono, ja sam rekao sad da se radi brzinski trening ili trening izdržljivosti ili aerobni ili oporavak, a ne, glavni trener je rekao, ne, mi danas moramo da ubijemo igrače, po znacima navoda. Da. Zato je to, kažem, moj zadatak kao kondicionog trenera da taj mikrociklus napravim, da kažem, danas je ovakvo opterećenje, sutra ovakvo, danas vam je udarni trening, sutra je oporavak i tako da. I onda su oni videli da ja ne lažem, nego, znači, radim ne improvizuješ. Tako je, radim u interesu kluba. Ja sam im uvek svake pripreme im dam otprilike, to ne može da bude sad 100% tačno, ali otprilike koji režim rada, kad treba da budu prijateljske utakmice, kad treba da bude odmor. I oni su videli, ljudi iz ovog menadžmenta,
da ja radim taj posao ozbiljno. Koliko je teško nametnuti se tamo i gazdi, evo rekao se za trenere, ali i futbalerima koji su u stvari tvoji produkti? Jes, oni su direktni moji produkti, ja sam sa njima dosta pričao, isto ovako direktno, iako smo imali taj GPS da pratimo igrače u svim tim parametrima koje smo mi želeli i radili smo i live trening, ali opet ta međusobna komunikacija sa igračima, kako je bio taj trening, kakve posljedice ostavio, da li je pozitivne, negativne, kako se osjećaš posle treninga, pre utakmice, posle utakmice, i to je to bilo glavno. Ja sam dolazio i pre treninga sa pojedinim igračima, radili smo dodatno nešto što je moralo da se radi zbog njih, jedan neki zglob da ojača neko koleno, neki možda gornji deo, i svi su oni videli da imaju benefit od toga. Jer sutra posle ovog mog kluba je otišao jedan u bolji klub, otišao negde u inostranstvo, i to je ta cela filozofija. Malo pre si rekao, nisam te slučajno pitao za muskulaturu, pretpostavljam da se tamo prilagođavaš njihovom materijalu tele. Evo, na primjer, interesantan podatak koji ja nisam znao. Ja sam i prošli ove godine išao na licencu za kondicione trenere i tamo sam završio tu sad 2B licencu, to je ono kao profi licenca za tehničke trenere. I prošle godine nam je bio predavač iz Kuveta, profesor, koji je bio pod Azijskom federacijom, i on je baš rekao da se, pošto je bilo dosta trenera iz Evrope, nas 7-8 iz Evrope, on je rekao da se ti naši igrači iz Evrope i ovi tamo azijski i afrički razlikuju po tome što je ovde kod nas mnogo više, na primjer, se radilo na pliometriji, na onim skokovima, i ovi njihovi igrači su tamo osjetljiviji na te neke vežbice gde se daju skokovi, naskoci, preskoci, i da o tome moramo da vodimo računa jer oni to nisu mnogo radili. A ovde se u Evropi mnogo više radila ta pliometrija, ona mala, i naskoci, preskoci, tako da je to bila dobra informacija koju ja nisam eto znao, neki nisu znali, i onda da bi mogli da prilagodimo taj trening tome, na primjer. To su te neke specifičnosti, ili oni su svi izdržljivi, ovi koji dođu iz Afrike, imali smo Kamerunce iz Gane. Oni imaju to izdržljivo. Oni imaju izdržljivo, oni mogu da trče ceo dan. Ali onda, na primjer, taktički, oni su slabiji taktički. Još uvek, tako je. I oni tu imaju tih problema. Kad naš, na primjer, trener ili evropljanin dođe tamo koji hoće da uspostavi malo više taktičkog reda u igri tima, e, tu je taj neki veći problem. To je veliki problem. Da li je budućnost nekog fudbala, nekog nekada, tamo? Pa, verovatno, po onim karakteristikama... Imaju tu osnovu koja je potrebna za fudbal i koju evropljani i Amerikanci... Videli smo šta se desilo na svetskom. Marokanci su napravili zaista veliki... Ali oni imaju kombinaciju. Oni imaju kombinaciju, skoro 12 ili 13 evropski igrača. Evropski misle, da. I rodili su se u Evropi, tu su naučili fudbal u Španiji, u Francuskoj, u Nemačkoj. Taktički, a imali su tu, oni su prgavi, Alžirci, Marokanci, oni su prgavi po mentalitetu i non stop su, ono što se kaže, za onaj fight, za borbu, ali voli da radi i da slušaju. I eto, tako se spojilo, Maroko je dobio dobru reprezentaciju i taktički i fizički i napravili su veliki uspeh. Jezik? Jezik engleski se koristi uglavnom, mislim uglavnom, 100% se koristi engleski, i onda sam naučio te neke osnovne reči arapskog koje su mi potrebne za trening. Ne mogu ja sada pričam, ali razumem neke stvari i mogu da kažem na arapskom, tako da i to je jedan benefit. Fudbaleri engleski znaju? Da, znaju. I tamo se mnogo više obraća pažnja na taj jezik kroz školovanje, i kod Kataraca i kod svih ostalih, tako, kod nas je ono bilo, aj engleski, šta sad učim, je francuski, ali kad tad nam treba taj jezik. Milanče, probili smo termin, ali nije problem. Reci mi tvoja dalja razmišljanja, šta i kako, Katar je san, ne znam kako se snalaziš tamo u onom svetu, kad je bilo svetsko prvenstvo, bio si domaćim mnogima, jesi se tamo snašao životno? Jesam, stvarno. Oni temperatura, kažu, stres, brzina života. Stresa, život na izgled je brz, ali u principu opušten. I kažem, oni se ne žure i ne opterećuju se nekim, da kažem, glupostima koje nas optužuju. Nebitnim stvarima. Nebitnim stvarima. Tako da svako gleda svoj posao, ako ne može danas, on će ga uraditi sutra, ako ne može sutra, on će prek sutra. Kad ja nekad na treningu sam malo bio agresivniji prema njima, oni samo kažu, inšala, bukra, sutra, ako Bog da, sutra ćemo uraditi. Ja kažem, ne može sutra, danas.
Tako da imaju tu filozofiju, ovi Katarci su napravili stvarno svoj raj na zemlji, ovi ostali ljudi koji dođu tamo da rade, svi su zadovoljni, svi su srećni, i oni koji dođu iz Bangladeša i oni koji dođu iz Amerike, ima dobre uslove za život, dobro je, bezbedno je, deca su bezbedna, nema svađa, nema ubistava, nema ničega ono što možemo da gledamo kod nas, i s te strane je Katar raj na zemlji, pošteno. Kad je porodica u pitanju, imaš punu podršku, imaš decu, jesi okrenut daljem životu tamo ili... Pa eto, tu, ove tri godine su bile teške. Jana je bila na fakultetu, Vera ovde, Mirjana u Pirotu, one su dolazile kod mene kad su mogli, kad su imale vremena. I to je taj najveći problem kod nas trenera kad je ta neka razdaljina. Sad uvek su misli okrenute tamo, ja sam uspostavio brojne kontakte, ljudi su me kontaktirali, pa što kažemo, nikad se ne zna šta će biti, šta donosi danas, šta sutra. Ni za ovo nisam sanjao da će biti, pa se eto desilo. Do sad si bio u kom klubu? Mesajmir. Prvi je bio Al Shamal, gde je otišao ovaj Ricardo iz Partizana, to je naš onaj prvi klub gde smo bili sa Darkom i Marijanom, a ovaj drugi je bio Mesajmir. Jel planiraš novu seobu ili... Pa eto, za sada još ne, ali ako se dese neke stvari, možda se desi... Imaš svog menadžera ili... Pa tu imam ove trenere koji me kontaktiraju, pa oni preko svojih menadžera i to tako ide ta neka priča. Milone, imamo još dosta tema, razgovarat ćemo i o drugim stvarima na malo drugačiji način. Hvala ti lepo i kad se vraćaš? Hvala vam. Pa za sad sam tu pa ću videti. A kad tamo počinju treninzi? Pa tamo treninzi bi trebalo do 15. jula da krenu. Dobro, znači narednih 15 da, dana. Da, narednih 15 dana. Da. Prvenstvo kad počinje? Pa prvenstvo sad opet u januaru mesecu je tamo azijsko prvenstvo. I verovatno će krenuti opet možda ranije krajem avgusta da bi mogla pauza da se uradi tamo kao i tokom svetskog prvenstva. Mnogo toga ćeš želeti da menjaš u navikama ovde, pretpostavljam. Pa, kad dođeš ovde, kako se osjećaš? Pa dobro, u trenutku i fali ova prisnost kad prođeš gradom, gde si, kako si, ajmo na kafu, ajde da sednemo da se vidimo. I tih prvih 7 dana je ono kao u nekoj košnici. E sad već posle toga kad prođe nekih 10 dana, sve se to polako spusti. Ali ono, ja tamo sam imao neki mir, ono, rutinu dnevnu, celodnevnu popodne trening i s te strane sam bio onako opušten. Tamo si živeo da bi radio. Da. A ovde je ipak nešto drugo. Da. Ne znam da li ja ti zaželim da tamo ostanete svi porodični ili da se vratite, to ćete da izabereš. Da. Želim ti svako dobro. Hvala. Eto to, to je sigurno, sve najbolje. Hvala.